U bombardovanju mi se desilo to da mi se mali razbolao. Od stresova je dobio epilepsiju. Tako da sam ja više po bolnicama išla nego što sam živjela. Onda sam živjela u Bajmoku, pa sam bila u Smederevu mjesec dana, pa u Beogradu sam bila. Tako, to je šetnja ta. Tako da se mali zaključili su da je dobio epilepsiju. U 8 godina se razbolao od bombardovanja. Evo i dan danas pije lekove. 3 godine ga već lečim. Lečila sam ga u Subotici, zato što je tamo kao bliže Bajmoku. Međutim, tamo su bili neadekvatni. Slabe lekove su mu dali, tako da je opet dobijao napade. Onda sam prešla ovde, morala sam. Jer sam u Bajmoku živjela, tamo ništa se ne dešava. Daleko, ja nemam kola. Ko će da vozi dete kad dobije napad? I onda zbog zdravstvenih uslova morali smo ovde da dođemo. Drugo, u Bajmoku smo bili puno. I majka, i brat, i bratova žena, i dete. I ja, i dete bolesno. I mislim, dvoje dece, muž, puna kuća. I onda smo se odlučili za ovaj potez koji je bolji. Sigurno je bolji nego biti u selu. Mali je i dalje dobijao napade i onda sam ovde počela da ga lečim i ovde je dobio jače lekove, sad je bolje, ali pije 2 puta dnevno jake lekove, mislim još nije izlečen, još to ima. Šta će biti, snimam u glavu, stalno ga vodim na snimanja, ide 5. razred sad će osnovne škole, a njega sam upisala u 1. Tako da je mali ovaj stari promenio 4 škole već, on kažem 4 godine već, ja sam van Prištine. Otac mi imamo u Boru isto prihvatni centar u hotelu Srbije. Ostali. Brat mi je u Bosni, imam brat u Bosni, ne, s njim se ne čujem. Drugi brat isto u Nišu, rođeni brat, on je pri vojsci. Ja, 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 ja